pesmu. Eto, nažalost, zbog termina i zbog svega ostali smo malo kratki, čuli smo samo strofu i refren, a ja ću sada palicu prepustiti Marku Đedoviću. Marko, here you are. Obe ruke vežu. Da, i bace na dno. Dobro, sinoć si bio oficir s ružom danas. Ha, sinoć, vrate, razumiješ, grobljanska ruža, ali eto. Ja molim te, znači, gađit ću te nečem. Vidi, malo pre nećemo pričati, stvarno onoj raspravi o svemu ostalom. Više je zanimljivo je to da i mi čujemo, verujem da su gledalci čuli tvoj i Dalilin razgovor. Posle toga ja sam izašao vidim gde je Dalila, ali sam mi vidio ovde, mislio sam za tebe, a si u zatvoru. Pa to nas više. Sad sam do zatvora došao. Šta, to što smo pričali? Pa mislim šta jeste rešili, bilo šta jeste izgubili. Mislim da bar mi čujemo, verujem da su gledalci čuli. Pa nemam pojma, nismo ništa rešili. Nego smo, eto, pričali smo, nismo pričali od onog dana kada je ono rekla bilo što je to bio ponedeljak noć. Posle toga nismo pričali, niti sam ja prilazio da pričam, jer znam da su neke stvari po mom mišljenju nerešive i možemo samo kao rešiti nešto, a u stvari se posvađati opet. Skinut ću noć. Tako da, pa ne znam šta bih rekao. I kao rešene su neke situacije, ja razumem sve, a i nisu rešene. U suštini, eto, pustit ću nek radi šta hoće. Pokušat ću da ignorišem koliko bude mogao, malo mi to teže ide. I trudit ću se da njoj bude kako je navikla sad. Da bude srećna, da se smeje. Kod mene kad god dođe mora biti monotonija jer jebi ga. Takva je situacija. Ja verujem, pa shodno onome što smo pričali, ja verujem da si i ti svestan, ako ovako ostane, sad pričam u trenutnoj situaciji, da se bliži razvod. Da li si ti spreman na takvu stvar? Pa nisam spreman, ja sam to i njoj rekao. Isto to smo sad bili pričali. I onda pričali nešto napolju i onda ona rekla kao možda sam negde ja previše bio, znaš, kao pružao pažnju ili nešto u tom fazonu, znaš. Ali ja kažem opet da vratim vreme, ono što si ti rekao, 5 minuta pred smrti, tako to ja da mogu da vratim vreme, ništa promenio ne bi. Identičan odnos bi imao sa njom, ne bi ništa tu menjao, niti bi ja htio se promenim da ja na silu sam kao trebao da idem negde ili nešto. Meni je bilo idealno. Da li je njoj bilo ili nije, nemam pojma. Da li je sad shvatila šta je život, ne znam. Tako da idu dani, pratimo šta se dešava i ja sam pola. Ali uglavnom nema šta, neku komunikaciju ćemo sigurno imati. Koliko će ta komunikacija trajati i kakva će biti, ne znam. Danas smo malo... Jesi sad, na primjer, primetio da tvoji lažni postupci, fejkovanje, da ti je sve jedno i sve ostalo, ne mogu da idu do kraja, da će se, evo, baš ovakve situacije kao što su se danas desile. Nije ovo samo situacija oko te priče i svađe. To je verovatno kulminiralo sve ono što se danima nakuplja u tebi, pretpostavljam. Tako da, jesi skontao sad kada sam ušao, kako su tvoje reakcije veštačke? Ne, pa nisu moje reakcije veštačke, brate. Ja se onako u tom trenutku kako se osjećam, ako treba da zaplačem, zaplakaću, ako treba da se popnem na šank, popeću se. Ne, pa nisi se tako ponašao. Pa dobro. Setimo se sezone 3, ti si bio ljubomoran što ne znaš šta ona sa mnom priča, a ovamo se dešava situacija u kojoj si pričao da nisi ljubomoran na stvari koje se njoj dešavaju, a to je zaljubljenost Filipa Cara u nju. Dobro, ne mogu da utiču na tuđu zaljubljenost u nju. Da, nego ti ja pričam o tvojim reakcijama koje si držao kao pod kontrolom. Pa, znaš šta, ljudi su očekivali neke moje reakcije, neke moje komentare koje nisam imao potrebe niti da dajem, niti da prikazujem. Onog trenutka kada sam ja negde već se iznervirao, to je bilo ono trenutka što je bilo u ponedeljak za Burmu, gde mene to iznerviralo. I opet, hoće prostor, hoće da diše, hoće radi, nek radi šta hoće. Polako negde u dubini duše pokušavam da ugasim sav taj odnos i možda sam stvarno previše zavoleo, a nije trebalo. I to smo pričali ovde isto. Možda je prevelika ta ljubav da onda može da prerasti ili u bolest ili u nešto drugo. Tako da treba da počnem da se gasim, da se hladim. Biće teško, ali nadam se da ću uspeti. Mislim, nije ovo sad neka socijala nešto, niti sam ja cvećka, ja sam pravio mnogo veća sranja nego bilo šta i prelazila, imala je razne probleme itd. Samo što eto sad se dešava ovdje nešto novo gdje, razumeš, ja sam negde po strani. Ali opet kažem, ja ne mogu da se naviknem na naš takav odnos između mene i nje, ne na našu situaciju ne mogu da se naviknem, jer u odnosu kako je bilo s polja i šta se ovdje dešava, da se mimoiđem s njom, to mi je kao, znaš, ne mogu sebi jednostavno da ubacim sebi u glavu i rekao sam da mogu sad bi uzeo telefon moj i gledao bi slike i plakao bi. U mom telefonu 4000 slika, samo njene slike. A jel misliš da je to normalno? Pa mislim da je normalno. Pa zato i ostaješ bez žene. Pa dobro, šta da radim? Ja da sad na silu nešto ovde radim, da nemam pojma.
ili napolju, da sam ja na silu negdje išao gdje mi se ne ide, da bi ja kao, nije mi bilo potrebno. I ja opet kažem da mogu da vratim vreme, isto bi sve uradio, ne bi Delić jedan problem. Da li si, čuli smo od Filipa Cara da je on izjavio i rekao je da je zaljubljen u Dalilu. Mene interesuje druga stvar, a to je da li ti misliš da je Dalila zaljubljena u Filipa Cara? Pa ne mislim. Ne želiš da misliš ili ne misliš? Ja kažem ne mislim. Postoje stvari gdje meni smetaju, ali kad ja opet vratim film kroz ta neka prijateljstva gdje se ona sa svima družila, ista je. Nepromenjiva. Mislim, ona se smeje i sa tobom i sa... Da, ali zašto je onda to tebi problem? Zašto je Filip Car? Ne, nije meni Filip Car kao Filip Car. Problem je ono što se dešava gdje na mene utiču ne kao komentari, kao da utiče na mene da meni nešto menja mišljenje o njoj ili bilo šta drugo. Nego jednostavno budem u neko sateran u ćošak ko u ringu i treba mi, brate, da se izvučem nekako, ne znam kako. Razumeš? A zašto plačeš ako si siguran onda da se nije zaljubilo u Filipa Cara i da te još uvijek voli? Sad sam ti rekao. Znači, ako mene neko sluša, plačem zbog toga što idemo na neko hlađenje gdje ja smatram da iz tog hlađenja ne možemo se više zagreti. A što se hladiš što se hladite ako postoji ljubav? Pa postoji ljubav. A što se Ali hladi? ona hoće malo da bude sa strane, da ne pračim je, da ne pričam neke gluposti, da ne pričam o realitiju, da zasitila se, hoće se druži, a ne može se druži kad vidi mene sa strane potištenog, a onda ona vesela sa druge strane i onda ispada pogrešno to što ona radi zato što sam ja sa strane kao tužan, razumeš? Dobro, ti sinoć nisi bio tužan, ti si na žurci. Nisam bio tužan. Mislim, ti si se ponašao kao da nisi. Ja sad nisam u tvom srcu i u tvojoj glavi da znam kako se zove, kako si ti osjećaš, ali si se ponašao kao da nisi. Eventualno ta simbolika te ruže, nemam pojma šta je značila. Ajde, šta je značila ta ruža? Ništa poneo, nemam pojma. Bio je našao na stolu, ja ti rekao da ponesem ružu. Možda bi dao, možda ne bi, razumeš? Aha. Ali nisam ocenio situaciju da... Možemo li samo kratko, evo napravimo jednu pauzu, da pozovemo Dalilu, nadam se da će se odazove kao i uvek do sada i da dođe u radio, da i sa njom, naravno i sa Dejanom tu zajedno. Dobro, ova njihova tema je razvlačen, da, razvlačimo je, ali je svakako 100%... Ali smatram da je to i najzanimljivije i da imaš mnogo pitanja i za nju, pred njim i za njih oboje. Evo mi idemo na sljedeću pesmu i samim tim da pozovemo Dalilu da dođe u Radio Amneziju, kao što sam rekao, uvek je bila tu i znam da će doći i sada. Idemo, slušamo Cecu i pesmu Čulo Bola. Eto, Dalila je poželjela tu pesmu da čuje iz nekog razloga. Mi poštujemo nju i očekujemo uskoro